Mi bi svi voljeli da je situacija u kojoj radimo i živimo malo drugačija. Nažalost, trudit ćemo se da ne ostane ovako kako jeste sada, trudit ćemo se uvek da bude bolje, da budete nasmejaniji pre svega, da budete zdraviji pre svega, jer to je naša obaveza. Centar socijalni rad ima veliku odgovornost prema vama, odnosno prema deci, koju vam je, da kažem, poverio na staranje. Vi takođe imate veliku odgovornost. Imate veliku odgovornost pre svega prema njima, a onda i prema nama, jer znate, mnogo puta se susrećemo, mnoge probleme zajedno rešavamo i prosto tako mora da bude i nadalje.